najviše što mogu. Kad se ne molim Bogu, kad glumim, tad ne ide molitva. Šta sam razumela u međuvremenu? Da je molitva i to šta igra. Bez obzira što to nisu moje reči, što to nije moj kontakt sa Gospodom direktno. Šta sam naučila godinama, to je da sve ostalo vreme je molitva. Toga čak nisam bila svesna. Nego molitva ide nezavisno od toga šta radim. Potpuno nezavisno. Pa mi sad objasnite kao laiku. Ja znam šta je večernja molitva pre spavanja. Viđao sam to kod svoje bake i kod svoje dede svake večere. Dobro, a kad hodate, na primjer, vi idete i gledate onako u nebo, šta tad mislite? Znate, meni tad ja ovako sve kažem, Gospode Isuse Hriste, Sine Bože, pomilu. Grešno. Grešno. To je srdačno umna molitva, je li tako? Ona skraćena koja se izgovara po ceo dan. A je li vam... A to je monaška, to je... Ma ne znam ja šta je to. Ali nije ni važno da znam šta je. Ja vam kažem šta je najlepše u ovom životu postalo kad sam prestala da se bunim. Znate, lepota je zahvalnost.